Puno prilika ima u međusobnoj saradnji između Slovenije i Srbije, u ekonomskoj saradnji. Slovenija nama jeste najbliža zemlja u regionu sa kojom sarađujemo, imamo izuzetne poslovne i pregovore i dogovore i već saradnju koja se realizuje kroz puno srpskih kompanija u Sloveniji i puno slovenačkih kompanija u Srbiji. Svakako da postoji prostora, puno prostora da se popuni za neku dalju saradnju, da se podigne na neki mnogo viši nivo. Mi jesmo zainteresovani u svakom smislu da sarađujemo sa vašim kompanijama. Vi znate da je i MK Commerce u Ljubljani postigao izuzetne rezultate i Nektar i tako dalje, slovenačke firme kod nas. Tako da postoji prostor u raznim sektorima, od građevine, IT-a, pa zašto da ne, u turizmu, a pre svega u tome da budemo zajednički partneri u nastupu na neka treća tržišta. To je jedna prilika, a druga prilika svakako jeste Expo 2027, koji će Srbiju zaista staviti u epicentar sveta, pažnje i svega, gde ćemo mi biti domaćini tako jednog velikog globalnog događaja, da očekujemo preko 15 miliona posetilaca i ovom prilikom želim da pozovem sve slovenačke kompanije da nam se pridruže u izgradnji, mogu slobodno da kažem, jednog novog grada, jednog novog Beograda, jedne nove percepcije Srbije. Želimo da pošaljemo svetu poruku, vi već nas znate, sa Slovenijom imamo jako dobar odnos i znate šta Srbija može i gde smo na toj nekoj mapi i u ekonomskom, i u kulturnom, i u turističkom smislu, ali takođe želimo da pošaljemo jednu novu sliku Srbije i svog potencijala koje ona ima u svet. Tako da dobrodošli ste i u našu Srpsku kuću na Olimpijskim igrama, dobrodošli ste i u Srbiju, Beograd, a pre svega na Expo 2027.